Dobrodošli na kanal Štreber Videos. Moje ime je Marko Jakić i danas ćemo igrati... Lažeš, tvoje ime je Marko Janković. Moje ime je Marko Jakić i danas ćemo igrati Lucio Ball. I pobediti, jer nismo mi neki šalabajzeri. Šalabajzeri. Ovo je biti šalabajzer. Ovo je bilo blizu. Tvoja! Jao, stativa! Evo ga, chicken. Pa chicken je retard. Nije! Nije. Zna chicken šta radi, boga mi. Evo, poslao sam neku žabicu. Opa! Za malo. Uf, ne smijem da izlećem. Dobra odluka, da ne izletim. To, zbunite se! Ej, jebi ga, stigo pre mene. Stigo chicken. Kako branim mačka? Sad sam se pohvalio, sad ću primim gol. Au, ultovali i oni. Ali tu je chicken, dobro je. Chicken je još pod ultom. Opet ultovali. Dvojica ulto. Ne zna. Pa u pičku materinu više iz kulaša. Hoće ući! Ne, stativa! Jaoj, baciš se, vestuo sam. Nema veze. Joj, joj, što sam... Aua sam loše izbacio! Ovo sam ja kriv. Ne veze. Pa chicken! Ali mi je za malo pobegla, brate. Mrš! Uđi! Tako je, bre! Nisam ja neki šalabajzer. Nisi šalabajzer, gdje šalabajzer? Idem ja. Ne! Tvoja. Ne! Moja. Tu imaš lik. Fuck. Obojica ste. Chicken, izbacuj! Chicken! Wall ride-uj, da stigneš, ne. Bravo. Tvoja. Ne mogu da verujem. Moja. Ne, skinuo me. Moja. Kako sam ti nabacio, bre, jao, kakav povratni pas. Kako je, bre, nismo mi neki šalabajzeri. GG, bre. Znači non stop se vrtim oko 351, to je nevjerovatno. Koliko izgubim, toliko i dobijem. I non stop se vrtim na 351. Ja dobijem više nešto, izgubim, ali izgubim onda 100 kad mi SBB reši da mi uzme. Jesi ti na golu, ko je na golu? Ja sam. Tvoja? Ne? Ne, ovo je turista, brate, ja sam na golu. Ovi se dodaju. Boga mi dodaju se. Ovi su zajebani, brate. Oni su trojica, brate, zajedno. What the fuck, Jeff? Znači, daj mi dvojicu plus jedan, a ne... Gle kako mu je dodao, gle, op, bam! Sjajno, stvarno, znači... Svaka čast, ovo je mnogo dobar gol. I ain't even mad, ovo nisu šalabajzeri, brate. Ovo će bude diske, mislim, ako stvarno ovako igraju. Ako ovo nije slučajnost. A to ćemo znati u narednih 30 sekundi da li je bilo slučajnost. Gde je lopta? Dobar, ovaj naš odbrani ovo, brate. Ajde, tvoja. Ma daj! Izbi, pas, to! Tako je, bre! To je taj pas! To je taj nešalabajzerski pas. What? Molim! Ajde turista, to nema, ne razočaram.
Evo ti pas. Pas. Kako? Jao, njihov je bio isto. Ne! Njihov je bio isto i ja sam je udario. Ne! Nije moja. Mora bude. To. Bravo! Pisalo mi je save, Jeff! Nije, nisi mogu, čošak. Pisalo mi je save. Ne mogu da verujem! Tako. Igram i ja odbranu malo. Turista! Ne! A ne jebe ovaj turista nekad. Samo izbi. Pokušao sam. Jao! Pa daj! Ja ne mogu da verujem. I sad već imaš... Ajde. Tvoja! Dobre! Su mislili da će da dođu proti Šalabajzera? Ne, mene na gol. Mnogo su dobri, ne mogu ja na gol. A ja sam još gori na golu, nemo srati. Ti si bio super sad. A sad sam bio super, ali inače sam sranje. Ajde. Bravo bre! Nisam ja Šalabajzer! Tako je bre, Šalabajzerska govna jebe. Tako je bre, tako je! Tako je. Bravo. Ne! Moja. Bravo. Brate, šta sam ja uradio? Tvoja! Ne mogu da je stignem! Moći ćeš, odbi! Ne, ode nazad. Kako ode tamo, on je gurno. On je gurno. Preskoči ga, ej jebik. Izbacuj, dobro je. Oskočilo je. Nemamo, ja sam 200. Tvoja? Izbij to. Njihov stoji. Čeka! Ne mogu, imam dvojicu, brate. A brate, igraju njih trojica zajedno, znači Jeff zaista nisi fair. Znači, brate mili, jesmo se dogovorili juče kad smo pričali. Znači, brate moj. Pa daj bre! Nemoš. GG. GG, stvarno svaka čast. Ajmo dash. Ajmo dash. Dashuj se u loptu. Bam! Ovaj se već zajebo. Bravo bre! Bravo bre! Nisam ja neki šalabajzer bre! Ima nas sada na golu više, tako da neće to tako lako da im prođe. Ne, zamalo sam se vidim na gol. Bravo. Ide žabica, jebi. Išla je dobra žabica, za malo. Ajde. Nemam što preskoči? Fuck, kliknuo sam desni i ništa. Pa što zajeba? Zajebo si Deš. Znam. Nisi trebao dirati uopšte, trebao si samo malo pogurati nazad. Ostajem ja na sredini levo. Uf. Deš zajebo. Dobar. Uf, nije dobar. Dobra. Op! Tako je bre! Obrigado. Bum! Ajde Deš. Ne! Ajde Deš. Au. Dobro je. Ajde Deš. Tako je! Ne! Stativa. Deš ne zna gdje je lopta, brate.
Mnogo sam napred bio. Ne! Ej! Sam je sebi nabacio tako što je ultovo. Marš! Marš! To. I give up. Ne! Brate, pustio je lik da uđe unutra. I on još kao ispred mene. Ja sam bio u golu. Nekako ste se... Ja sam čekao da izbije, razumeš? Ne veze. LOL! LOL. Ne! Možeš! Tako je! Ovo je kuka, brat. Baš mi te žao. Znači, Kal ništa. Nisam Kala. Jesam 351, samo da vidim. Preko si. 352! Ja sam rekao da si preko. Hyperloop. Ja kad kažem to. Lootbox. Koliko imaš ti? Hoću ja, daj malo... Zlato! Zlatna May Beekeeper. Ne, Firefighter, ne Beekeeper. Ajmo, Kirito! Kirito! Ovaj stoji! Ima i AFK lika! Nije više. Ej, jebika. Tako je, bre! Tako je, Kirito! Kirito je imao sreće više nego pameti, ali ajde. Čisto sreće. Ja ne znam gdje je lopta, help me. Levo. Tvoja. Kirito me spasio sad. Kao zmaj, bro. Ti si me za malo izjebao ko zmaj. Nisam ovo ja udario. Non stop mi stoji lik pored glave, čeka loptu. Gde je? I zašto je tu? Dobro je. Bravo! Pa brate, ne mogu, ne znam! Šta se desilo? Ne znam ni ja. Kirito. Krenuo sam ovdje da odbranim i kao puf! Pa Kirito tu napravio gužvu samo, brate. Može pas? Izjebao sam se. Može pas? Može. Fuck. Daleko. Samo vrati pas. Pokušavam, daleko mi je. Stani. Moja. Okej. Ne mogu da verujem. Uđi bre, baksuze! Ostaje na golu, Kirito je ultovo. Kirito! Retarde! Morao sam samo prebacim ovog lika. Ne, Kirito! Tvoja. Žaba, to je ta žaba! Tako se igra, nisam ja neki šalabajzer. Ovaj dolazi. Bravo, Kirito! Bravo, Kirito! Malo da se iskupi za ono što si zasuro 2 gola.
A ne, Kirito! Jao, koja je moja adresa? Koja je moja adresa? To si sve na gol. Bravo, baš si se ispravio, le. Možemo mi to. Dosta je. Dosta je ovo igrača. Pa i onaj nam jednako samo pravi problem. Ej, jebih. Dobro. Bravo, jao. Unfortunate. Van gola su sva trojica. Uđi! Jao, ne mogu da verujem. Evo, ova se loše odbila. Pazi, mi imamo 3-3 zadnje. Moja. Izvini. Iza tebe. To. Daj ga. Ne! Dokoc. Ne! Nije mi odreagovao desni klik! Moja. Dobre. Pazi, mi smo dobri, mi imamo 3-3 na ovo. Ko prvi da gol, brate, to je to. Tako je, bre! Tako je, bre! Unfortunate timing, guys. Unfortunate timing. Kirito ću sada da ga dodam za prijatelje da mu napiše i da smo pobedili. Vrati se na gol, Ići ću tamo da probam da idi. Niger! Jao! Janković misli da nam je ovo najveći achievement ikad. U životu. Da. Bravo. Tvoja, trči, to. Ne! Moja, ja sam kriv ako to. Uplašio si me, brate. Dobro. Ja sam retardiran. Nisi, dobro je bilo. Ma šta je bilo dobro, pa da smo dali gol, to bi bilo dobro, ovo nije dobro. Ovaj Gingaru je debil. Mislim da je okej, za sad. Mnogo mi smeta. Bravo! Nek mi smeta. Neka smeta. Bravo! Ne! Desnica mi je bilo, nije bilo desni. Čoveče! Kako izbio ovaj? Ja ti kažem da je lud. Dobar je napred, ali pozadi nije normalan. Što mi je nešto secka. Izbaci! Tu je Gingaru. Tako je, bre! Tako je, hoće on da je dira. Pa diraj je. Samo je ti diraj. Bravo! Isto čuje Peđa? Ili se ja tripujem? Peđa je došao, da. Pa desi šalabajzeru. Evo me bre. To su dirajni ovi. GPG? Kakve smo partije imali? Pa ti Znači nisi svestan. Ja sam toliko hajpovan. Znači ovaj lik ili smeta ili kida, nema treće.
Bravo. Jebik. Nisam, znači ne... Dobro, Postoji limit šta mogu da odradim. Brate ti! Dobro, dobro. Ne! Nije moje. Znam. Save. I to, znaš kakav save, znači ovo sam ja, ne znam šta sam. Sigurno nisi... Tako se to radi, nisam ja bre neki šalabajzer bre! Ja ostajem pozadi, da ne zasiremo nešto. Ja! Gingaru, tvoja. Dobre. GG. Dobra, meni svaki put kad upalim Overwatch, thank you for report. Ne znaš, odakle više. Opa, Sizraj, 3201, idemo. Opa... 179. Do you even numbers, dude? Peđa ušao, jeste. Jeste. Ovo Peđa, šta je ovo? Jeste Peđa. Jel to Peđa ili to Pačimari Roni? Pačimari? A Pačimari se zove ovo malo... Da. Polu luk, polu hobotnica. Jes. Pačimari. Pačimari original. To je na italijanskom. Pačimari. Ti moraš rukom da radiš ovako. Pošto jedini ja ovdje imam cam dok igramo, ja moram pokažem kako moraš da radiš rukom. Ovako. Uklopio si se super, by the way. Ovako. Pačimari. This is gonna get annoying in a few minutes. Sedne! Sedni haba. Sedne! Oji. Sedni haba. Proberio sam skill sad pobedim. Multa. Aj, ispod. Follow. A hoću sve visoke. Dobro, easy clap. Tako je bre! Nisam ja neki. Oh shit. Janković, jesi napred ili mid? Mid. Veća! Uf. Tu je Jankić, tu je Jankić. Dobar. Vidi kako odskoči. Moja. Nije moja. Nije. Nije dobra. Stižem. Marš na gol, jedan. Vraćam se. Jao, zamalo da dam onako. Ovo je bilo dobro. Ovo je bilo dobro, bravo, Bastione. Tvoja. Nemoj da mi jebeš. Easy clap. Ne! Nemoj da mi, vidi. Sad sam dobio endorsement. I ja isto. Samo nas ovaj lik jebe, niko više. Dobar je. Te zajedno nisam. Jel moguće da mi se ovo dešava? Sad si ga zajebo. Yes. Tu je Jakić. Na ovog lika moram uvijek čeka. Ne! A obojica su napred. Kako se dodaje. Ali easy clap su napred i ti. Tako je bre, naš. Bravo. Ovo dodademo. Bravo. Ja bi je primio. Ko iz pičke. Krenuo sam kao da ne opsujem i na kraju sam rekao ko iz pičke. Pesnice, to. Stvarno se ono dodaju da... Marš! Limiti sunce. Sad si sam. Gdje ode Janko? A zajebo sam se, ispalio sam se žestoko. Moja. Ja na golu, pazi. Ne! Moja. Tvoja čista, ideš napred sam lagano. Ali ide na njemu, spor sam, nema brzinu. Bravo bre. Udar. Jesi li? Odbrani golman pod skulaš. Na golu sam, tako. Čest. Ode! Ohej. Stigo Peđa. Jesi na golu Peđu ili nisi?
Sredina. Okej. Evo kako. Oj. Ne, Nije, odbilo se loše. Jo, kako je rota. Jebem ti majko ovaj gol. Bravo. Bravo za odbranu. Gdje je ovaj lik? Mora neko pomoći napred. O, brate. Zajebo se. Zajebo se. Evo ti ga. Jedu kurac. Ti napred. Ne mogu da verujem da je ušla. Ne, ovo je laž. Ovo je laž. Ovo je nemoguće, znači odbranio sam je. Ja se pretvaram da je 2-2. Treba se ovo... Odbi se... Retardirao. Ne. Imam uskoro ulti. Miligus mi fali za ulti. Jebem ti majku. Ne. Kraj. Jebem ti majku. Falio mi taj 1%. Pa bilo gosto, a? 3-2. Jel to prelazimo na kompetitivan? Competitive. Jep. To ne može se snima, onda hoće secka.